ljubav, strast, opojni snovi i sve to u ovim bočicama parfema oko nas. Parfumerija možda nije uobičajeno mesto za snimanje razgovora sa piscem, osim kada je pisac ona, Ljubica Arsić. Poštovani gledalci, dobrodošli u književni dijalog. Ljubice, dobrodošla pred kamere Radio Televizije Srbije. Hvala što ste mi pozvali. Ljubice, čini mi se da decenijama pišeš o ljubavi i moglo bi se reći pretežno ljubavne romane. Kako ti je uspelo da za sve ove godine ipak ne napišeš ni jedan ljubić? Trudila sam se, ali možda nisam za to darovita. Dakle, negde sam u stvari na samoj granici se poigravala sa onim što ljudi vole da pročitaju. Dakle, mislim, tema o ljubavi je uvek nešto što intrigira, što i samog pisca provocira, zato što su ljubav i smrt dve velike teme koje pokazuju i amaterizam piščev, ali istovremeno mogu da pokažu i veliko majstorstvo. I meni je to bio izazov u stvari da idem po toj oštrici i da eksperimentišem sa onim stvarima koje možda proveravaju moje majstorstvo. Osjećala sam negde da se nalazim na jednom kontinentu koji je neistražen, bar što se, da kažem, ženskog pisma tiče, jer sam mislila da ću možda iz aspekta svoje ženskosti da o temama kao što su ljubav, ženstvenost, porodica, porodični odnosi, da kažem nešto možda novo, drugačije i da uđem u neke emocije koje nisu stereotipi, koje nisu, kako da kažem, koje nisu sa muškog aspekta, iz muških uglova, od muških pisaca proučavani, posmatrane. Dakle, interesovalo me upravo to da negde istražujem i samu sebe kroz to, pa i ženu, i da vidim na koji način mogu da kao pisac i kao žena spojim te dve stvari. Mi se učinilo da sam čuo izvesnu naznaku da muški pisci nisu baš najbolji za opise prave ljubavi. Ne, naravno da to nije tačno zbog toga što veliki romani ljubavni na kojima se i mi učimo jesu romani muških pisaca, ali oni ipak to gledaju iz nekog svog aspekta. Koji je to? Pa, na primjer, ja sećam se kad sam čitala neke romane gde pisac, na primjer Bora Stanković, opisuje svoju Sofku i gde ulazi u svest ženskosti. Imala sam neku vrstu kao šizofrenije. Znači, posmatram ženu kao muškarac koji dok čita predstavlja negde Boru Stankovića i njegovu observaciju, ali posle toga pokušavam da uđem u tu svest žene. Ljubice, svi će kazati da sam loš novinar ukoliko te ne pitam da li veruješ u žensko pismo. I da li veruješ da postoji žensko i muško pismo u književnosti? Ako verujem da postoji muški i ženski fudbal ili muški i ženski boks, a ima i muški i ženski bicikl, zašto ne bih verovala da postoji muško i žensko pismo? Pisci se dovode stalno u situaciju, mislim na žene, spisateljice, da se brane ili da prihvataju. Najčešće se brane rečenicom da nije važno da li je muško ili žensko, važno je da je dobro. To je upravo ono o čemu smo pričali, da odvajamo žensko, ženski princip, kao nešto što je lošije, što je emotivno, što je sentimentalno i što je lošije od onog muškog, da kažemo, racionalnog principa, ratničkog i epskog. Međutim, mislim da nije u pitanju ta razlika, ne bi trebalo da bude u pitanju, već je ono što znamo, naravno, iz teorije pripovedanja, u pitanju jedna strategija pričanja koja se razlikuje i koju možemo nazvati ženskim i muškim pismom, što ne znači da muškarci takođe ne mogu da pišu ženskim pismom. Po tim podrazumevamo da je u pitanju jedan lični ton sa detaljima, sa fragmentarnim pristupom, sa možda nekim jačim emotivnim pristupom, za razliku od možda onog epskog, celovitog i sintetičkog pogleda na svet, koji možemo nazvati muškim. Pa tako, na primjer, Proust može da bude žensko pismo ili David al-Bahari ili Rilke.
dok postoje i žene kao Jursenar koje imaju taj muški princip pripovedanja. Ljubica Arsić je spisateljica koja piše ženskim pismom. Da li je onda žensko pismo ugroženo? Ako smo ga definisali da postoji, da li je ugroženo? Ugroženo je zbog toga što u javnosti, u javnom mnjenju postoji jedna vrsta, sad je onako izražen kao političari, animoziteta, dakle jedna vrsta onako neke gadljivosti male kad kažemo žensko pismo ili spisateljica zbog toga što se mnogo amaterizma uključuje u stvari u taj kontekst ženskog pisma, pa svi oni koji žele nešto da ispovede ili da ispričaju o svojim razvodima ili o svojim velikim ljubavima svrstavaju se, ako su to naravno žene, svrstavaju se u žensko pismo. A zaboravlja se da tu vrstu kiča također neguju muškarci i da postoji nešto što možemo nazvati negativnim muškim pismom, samo što je ono sakriveno iza velikih tema, iza nekih, da kažemo, nedodirljivih ikona, neke mitologije koja je najčešće povezana sa istorijom ili sa religijom i onda se ljudi nerado, kritičari ili uopšte javno mnjenje nerado provocira negativne strane zato što time navodno ocenjuje možda i samu temu kao nešto što nije dobro došlo. Veoma mali broj žena dobitnica Ninove nagrade, razmerno malo veći, ali takođe mali broj dobitnica Nobelove nagrade. Ja nisam preterani pobornik nikada bio tih socijalnih teorija u književnosti, ali da li je to stoga što žene imaju manje vremena, manje volje, manje emancipacije ili je nešto drugo u pitanju kada pogledamo posljednjih 100 godina, ipak je, da kažem, 2:10 odnos, ovako okvirno rečeno, žena u književnosti i muškaraca u književnosti. Pa, muškarcima je bilo lakše zbog toga što su u toku istorije imali uporišne tačke. Dakle, nešto što je počeo Homer pa nastavlja dalje kroz vekove neko drugi. Da, duga muška tradicija koja je vrsta motivacije. Znači, nisi taj koji počinje, nego nastavlja negde gde neko drugi stao. I time se, kako da kažem, taj put olakšava. Dok, sada ne pričamo o sociologiji i o tome kako se pristupalo ženama i njihovom učešću u javnom životu. Ali kada su dobile pravo glasa, recimo. Da, nisu imale pravo glasa ili šta je znam, u grčkoj demokratiji apsolutno nisu postojale kao neko javni neki glas. Da ne pričamo dalje, jel? Do 19. veka, gde su prve žene u stvari životom svojim platile, da kažemo, učešće u pisanju. Jel? To su obično bile pesnikinje, jer je pesništvo bilo dozvoljeno kao neka vrsta, da kažem, sitnog emotivnog veza, ali koje je mnoge pesnikinje uvodio, sada ne kažemo da je to direktno, ali uvodio ih je u ludilo, u neku vrstu rascepa, u samoubistva, u nešto što je ugrožavalo, znači, njihovu poziciju građansku, majke, žene, supruge, a istovremeno i stvaraoca koji traži svoje slobodno vreme i koji očekuje da ima, kako Virginia Woolf kaže, sobstvenu sobu u kojoj može da bude zatvoren i u kojoj može da stvara. To ženi stvara neku vrstu griže savesti. Sad zamislite, moja majka, na primjer, ode u sobu i kaže, ja ću sada da stvaram, ostavi svoju porodicu bez ručka. Ali kad otac ode u sobu i kaže, ja ću sada da stvaram... Otac može da čita novine, ne mora da stvara. Možda čita novine, da gleda televizijski prenos, utakmice. Ali ovo je negde osjećanje pomalo onako ugroženo. I mislim da su žene tu baš bile u nekom rascepu. Junakinje su, čini mi se, od krvi i mesa... Nisu plošne, nisu papirne, sve do posljednje Đurđe. Upadaju u velike životne probleme najčešće. Pokušavaju da se snađu u svetu koji ih okružuje. Da li imaš neki poseban odnos sa njima? Da li ih smatraš svojim sabesednicama? Kakav je tvoj odnos prema tvojim junakom? Pa tako mora da bude. Ja mislim da pisac koji zamišlja da je junak nešto što postoji tamo van njega, da je to, kako je rekla Isidora Sekulić, neka književnost iz mastionice. Ako ne upotrebiš svoju krv, ako ne upotrebiš svoje iskustvo koje je bolno kad ga ispišeš, mislim da nisi uradio ništa.
Tako ja isto sa svojim junakinjama. Prvo negde vodim onako bezazlen razgovor kada izaberem ko će tu da moju priču vodi. Vrlo je oprezno upoznajem, dugo se pripremam dok ne krenem da razgovaram sa njom i onda kad počnem da razgovaram, u stvari ona mnogo više meni piše i meni saopštava nego što ja nju ispisujem. Tako da tokom pisanja ja se sve više sa njom zbližavam i Boga mi je potrebno jedno dugo vreme posle toga da je odvojim od sebe, da je nekako šutnem, da je udaljim, jer ne mogu, žao mi je da je zaboravim i žao mi je da je ostavim, da ona negde luta kao ova Đurđe u ulicama Firence, a da ja ne budem sa njom i da ja negde ne oslušam o čemu ona priča. Bilo je drugačijih stavova prema junacima i pred ovim kamerama, moram da kažem, u književnim dijalozima, gde je otprilike rečeno, ma ne, oni su samo marionete. Ja ih cepam, ubijam i već na neki drugi način ih umaram na stranicama moje knjige zbog čitalaca i književnosti. Takvim piscima, i to odličnim piscima, verovatno nije teško da konsekventno svog junaka dovedu do propasti, ali kada ti junakinju ili junaka dovedeš do propasti, da li nekad čuješ glas u sebi te spasi? Prvo da ti kažem, pisci lažu. Zato što je nama posao da lažemo, da izmišljamo, da negde konstruišemo ove priče. Tako da ne verujem ja baš da su oni toliko malodušni što se tiče njihovih junaka i da ih tako lako dovode do očajanja. Ali ne znam, stvarno teško je govoriti o tome zato što je u pitanju jedna fikcija koja je poluživa i koja negde mrda, ali opet nije dovoljno ni osvećena da bude sad neko koje tu živo biće. Čini mi se da si kazala jednu vrlo važnu stvar i tu bih zaista podelio taj utisak sa tobom. Pisac je u isto vreme osoba koja uživa u onome što radi, uživa u ime čitalaca, on je prvi čitalac svoje knjige, u isto vreme je i osoba koja konstruiše čitavu knjigu i radi jedan veoma ozbiljan posao. U jednom članku za novine napisao sam da je pisac kao osoba koja je preživjela moždani udar. Jedna polovina njegovog lica je ledeno ozbiljna, jer mora da kontroliše procese koji nisu nimalo jednostavni, a druga je večno nasmejana, jer on je prvi uživalac onoga što se piše. Kada me pitaju, obično kažem, uglavnom je to bio ozbiljan rad. Sa dosta malo uživanja, tokom samog pisanja, ali imam dve ili tri knjige u kojima je prevladalo uživanje na sličan način kao i kod čitalaca. Kakav je tvoj osjećaj kad bih ovako stavio prst po polovini i rekao ova polovina je ledeno ozbiljna, ova je stalno nasmejana, da li je to i tvoj slučaj ili se to pomera više u uživanje, a manje u ledenu ozbiljnost? Ne bih baš podelila na uživanje i na ozbiljnost zbog toga što to nije ona vrsta lagodnog uživanja na koje mislimo. To je ono kao kad neki sportista se rve, na primer, ili boksera, i opet boks da pomenemo. Znači, to je negde bolno, ali je ta superiornost učestvovanja u igri fantastična. Dakle, dok pišem, nemam ja doživljaj da je sad to nešto lagodno, u smislu nekako mi stvari idu kao ono, dolazi mi s neba, ne znam, ja neki put napišem nešto, posle se iznenadim kako sam to pametno smislila, otkud mi to, kako sam to negde uobličila, onako divim se tom nesvesnom procesu koji je negde zapisan. Tek kada se sve to završi, kada pogledam celinu, onda zaista vidim da sam nešto uradila i onda je to osjećanje zadovoljstva stvorenog dela. Ali mislim, dok se radi, dok se piše, to je baš ono nešto slično plivanju nekako ili nekom drugom fizičkom radu koji te ispunjava, kao na primer, ne znam, seljak koji ore zemlju, pa zna tu će nići nešto, ni iz čega, iz neke trunke, iz nekog pšeničnog zrna, nići će jedno zeleno polje. Ta vrsta uživanja nas prati. Ljubice, svakom piscu donesem jedan predmet koji vezujem za njegovu književnost i koji kasnije koristim u našoj grafici kada montiramo ovu emisiju. Da bi sam doneo, mogu reći, jedan predmetić. Ovo je najmanja bočica za mirise koju sam pronašao. Služila je damama u prošlom i pretprošlom veku da ponesu svoju putnu zalihu mirisa ili možda otrova. Kada bi ovaj nepuni kubni centimetar prostora u ovoj bočici
morala da napuniš rečima, kakvim bi pričom, evo sada za kamere Radio Televizije Srbije, napunila ovu bočicu? Pišući o mirisima, sad si me postakao da razmišljam o jednom parfimeru koji je radio za porodicu Medici, koji je smišljao fantastične mirise, ali koji mogu da budu i političko oružje u borbi protiv neprijatelja. Dakle, ako se namirišu rukavice, ako se namiriše, ne znam, putna torbica, mala, ručna, žrtva posle izvesnog vremena umire ne znajući od čega. Tako da sve te male bočice u stvari predstavljaju nešto što te mami da otvoriš, ali istovremeno sadrži u sebi i reči čuvaj me se, pazi se, ono što je malo, to je i vredno, jer sve čega ima mnogo nekako nije prava stvar. Nekako ide na golu silu. Da, nekako nije prava stvar. Tako da ovaj miris, ova sublimacija unutra istovremeno i mami i opominje kao ono Sibilino proročište koje može i ovako i onako da se shvati. Možda je bolje ne otvarati, nego samo gledati izdaleka. Hvala ti, mislim da si popunila ovaj kubni centimetrić zanimljivom pričom. Malo je prelilo još. Da, zanimljivom pričom. Da se dotaknemo seksualnosti. Ona je veoma prisutna u tvojim knjigama. Ne samo u knjizi Maco, da li me voliš, na koju sam stavio ovu opasnu, potencijalno opasnu bočicu mirisa. Pisala si u erotskim pasažima kao u knjizi Maco, da li me voliš, dakle, kao u pričama koje si priredila u antologijama Tigrastija od tigra, na brzaka, Tigrastija od tigra. I mislim da nisi prezala od toga da stigneš do samog kraja ili vrhunca u opisima seksualnosti. Dakle, nisi se zadržavala na onom poslovičnom literarnom nagoveštaju, već si junake svlačila i junakinje, nisi ih ostavljala u nekom polupoziciji. Kako si operisala tom najkomplikovanijom tematikom za književnost i kako si sebi dozvoljavala da se toliko približiš seksualnosti? Pa to je, mislim, tvoje pitanje je teško zbog toga što ono sadrži u sebi pitanje kako se piše. Kako se piše, zašto ti baš to pada na pamet da pišeš i kako si to baš tako uspešno ili neuspešno izveo. Pretpostavljamo da je za čitaoce to bilo onako provokativno i uspešno. Rekla sam negde na početku da me ta tema privlačila zbog toga što je ona opasna, što ima to sečivo gde može da se... Da, to je ta bočica. Znači svaki višak može da bude katastrofalan. Znači, u stvari, govoriti o seksualnosti znači negde govoriti o manjku. Bez obzira što mi mislimo da su scene eksplicitne i da ima onoga što bi možda pripadalo, da kažemo, pornografiji, ipak pisac vodi računa o tome da, kako je Nabokov rekao, pre prikaže kolena koja su na muškim pantalonama obojena travom, nego da ispriča celu priču kako je na toj travi vođena ljubav. Tako da, u stvari, možda čitalac dočitava i unosi nešto što je, da kažemo, bezobrazno. Tako da možda si ti video mnogo više od onoga što sam ja ispričala, jer zapravo to je zadatak Piščev da negde uvede čitaoca u taj svet koji pomalo onako deluje bludno i deluje zabranjeno, a on ga samo nekako kroz tu ključonicu pušta da razgleda ono što može da se u nekom tamo peeping show vidi i da se doživi. Čini mi se da mi, pisci, teramo čitaoca da pravi slike. Da. A dajemo mu osnovne smernice tih slika, a onda ga puštamo da on pusti film u svojoj glavi. I obično kažem da je to prednost književnosti, jer svako pušta svoj film u glavi, a ne onaj koji gleda na ekranu. Kada govorimo o ljubavi i senzualnosti i seksualnosti, čini mi se da si od savremenih srpskih pisaca koji se smatraju važnim za ovu kulturu najbliže stigla
svemu tome. Gde je granica? Kako uočiš mesto gde treba da se zaustaviš sa rečima, a ostaviš po tekstu ili hipertekstu da odradi prvo svoje? Prvo da kažem ovo što si, da se nadovežem, ono što si rekao, da u našoj književnosti zapravo nema mnogo pisaca koji se tom temom bave, nema. Pa je utoliko ovaj moj položaj, kako da kažem, negde lako dostignut. Nema. Prosto u srpskoj književnosti se zazire od tih tema, erotizma. Ima tu raznih drugih stvari. Ako se priča o erotici, ona je obično vezana sa agresijom, sa nasiljem, sa nekakvim crnom prozom. Raspali je flašom po glavi pa je siluje na uglju, na gomili uglja. Znači, nema te vrste senzualnosti koja postoji, na primjer, u svetskoj književnosti. Pišeš o mačkama i macanima već decenijama. A nema mačku. Da. Mislim na muške mačke, ženske mačke i muške macane. Dobro. Već decenijama i uspevaš, čini mi se, i nakon više dekada da ostaneš evergreen sa tim temama. Iako su mačke već uveliko u menopauzi, a macane muči, sede po glavi i kriza srednjih godina. Kuda dalje s tvojom književnošću? Da li mačke i macani mogu još da se podmlađuju. Da, savremena tehnologija, evo i ovo što nas sada okružuje, dozvoljava da rehabilitujemo mladost i da negde probamo ono što našim bakama i dekama možda nije pošlo za rukom. Bude malo bezobrazan. Da. Da li si svoju književnost poslala na zatezanje? Zatezanje, kako da ne, zašto? Pa to je u trendu. Negde ćemo da vidimo možda junakinje koje će se prilagoditi savremenim trendovima. Ali zapravo pričati o ljubavi, to je nešto što ne podrazumeva nikakvo zatezanje. Ako govorimo o nečemu što je spoljaš, ako govorimo o onome što u stvari ne pripada velikoj književnosti, da kažem, ili umetničkoj književnosti, onda govorimo o nečemu što je večito, kako da kažem, aktuelno ljudskoj duši, koja niti stari, niti je potrebno za tezanje. Dakle, možemo da objavimo radosnu vest za čitaoce knjiga Ljubice Arsić, da će ostati i dalje večno mlade. Kao i svi oni koji vole umetnost i književnost. To je deo podmlađivanja zapravo. Ne ono zatezanje i smešne fizionomije koje se dobijaju i koje podsjećaju na Mikija Mausa, nego zaista ono okrepljenje koje, slušajući, na primjer, pesme Leonarda Koena, negde doživljavamo kao zaista mladalački jedan onako trijumf života nad smrću. I uvek kada slušam Koena, iako je i kao star pevao te svoje pesme o zaljubljivanju, o velikoj ljubavi, imam doživljaj da je on večiti, na primjer, udvarač, veliki muškarac, onaj koji veruje u ljubav i koji negde u stvari veruje u tu snagu umetnosti. Ljubice, hvala ti za ovaj razgovor pred kamerama Radio Televizije Srbije i hvala ti naročito zbog toga što smo osnažili veru u mladost i, mogu da kažem, dugotrajno postojanje na ovoj književnoj sceni, što je tvoj slučaj. Hvala lepo.